Idemo dalje. Šta je to Alien Assault? Kompjuterska igrica iz rata, šta je Hitman? To je kad si plaćeni ubica pa ih sečeš motornom testerom. Idemo dalje. Ako se ti žališ na svoje roditelje, šta bi nas dve trebalo da radimo? Da se palimo benzinom. Prvo će da vam izvrđa gajbu. Jok, nego će da hvali ovu Rinu. Onda će da izvrđa Veru, ali na kvarno, onda će da se dohvati Mići i neće da ga ostavi dok ga ne urniše. Ti baš samo poznaš svoje roditelje, maco. Onda će na planini da muva Maju. Nemoj da pričaš. Tvoj čale. Sam rekla da to za televiziju. Pa jeste, nego ja ne pamtim. Ja kad bi pamtila šta mi ljudi pričaju, ja bi sve nerve izgubila. A te kad me ne bi brzalo da pišem to što čujem, pa ne da bi se raspalo pola porodice u gradu, nego pitanje da li bi vlada opet. Miće, gotovo to tamo! Evo, još samo da malim dva put peglom i gotovo. Ja sam siguran da postoje neke oblasti u kojima biste bili bolji od mene, ali trenutno mi ništa ne pada na pamet. Gospodine Đole, pozivam vas preko sutra da budete naši gosti na večeri. Ako teta Milka ne bude mogla da dođe, dođite sami. E pa baš me čude da je Maca ispala tako problematično, tako fenomenalnih roditelja. A vas dve tako fine, iako vaš otac ne bi mogla da uradi 10 sklekova ni sa 5 ruku. A vaša majka izgleda kao svoj sobstveni predak, a vas dve šta radite? Po ceo dan ležite i gledate kako vam rastu grudi. Čujeno je spot Feta Boja Slima odličan. Molim? A razbilo me kad je YouTube prešao sa roka na trance i techno. Ajde, igraš ko neka baba. Znaš kad bi ti probio ovoliko igra? Više razmišljaš nego što igraš. Nije važno, baš te briga, važno je pobeđem još 100 poena. Daj meni malo. Beži. Potpuno se odlepim. E, sljedeći put ako nam nešto kupio, sahrićam. Mislim, ne vrti. Prelazimo na plan B. Ajde. Nisam dobio šta više pijeteta na kraju graju, a oni su pali za kraju. Može, pa to su likovi iz igrice. Bez obzira, ti bi tako bilo i da su oni pravi. To samo otkriva tvoj karakter. Da? Samo malo. Mama, za tebe je. Ko je? Beži, kaže da mogu. Izvinite, gospođa Vera ne može da se javi. Znači, na koji igraš, pokazuje to i podmogu. Mi... Stoji na vrhu solitera, hoće da skoči, mama. Dobro, neka zove kasnije. Mama da skoči sa solitera! Ubiše mi vojskovođu, daj vam. Dobro. Molim, šta je tako hitno? Vidite, gospođa Vera, moj život nema smisla. Majo! Razbit ću te! Ubili su mi vojskovođu zbog tebe! A ja ću stvarno da skočim sa solitera zbog vas! To je naša igrica! Save file. Save file. Rolat. Idemo. To je reload. Evo, ubi me. Pa naravno, kad mi nad glavom grak ćete ko zloslutnice. Daj, me nemaj, baš direktor. Daj da ja kažem tom direktoru dve tiči slatke. Dobro, ako si ti magarac direktore, misliš da sam i ja, jel? Tata. Šta je? Sad ću ja. Dobar dan, gospodine direktore. Ne, nisam rekao vama. Ne, niste vi magarac, ja sam to rekao detetu, da. Molim? Specijalan zadatak, poverljivo, nikom ne reći. O, da li ću zapamtiti, pa, direktore? Da? Švalerka? Ne, sekretarica, dobro. Hotel Blood. Bled. Ako se žena javi, sajam. Poslovni partner, ugovor, milioni. Ubićete me ako zabrljam. Direktore, srećan put, ništa ne brinite. Stvar je u mojim rukama. Si dobro, papa? Dete moje, direktor je meni poverio svoju sudbinu i sudbinu firme. Ja rekla da je to i direktor... Psihijatrijski slučaj sa suicidnim tendencijama. Pazi, ubićete. O, ne bih smio da vam kažem, jer je stvar delikatne prirode. Javi mi se direktor sa aerodroma, zaboravio je mobilni na poslu, a sa švalerkom ide na Bled. Za ženu je na sajmu u Budimpešti, a istovremeno treba da se javi poslovni partner za sklapanje milionskog ugovora i ja sad sve to treba da koordiniram. Čuvaš ovo, mama?
treba da radiš? Treba da se javljam na njegov mobilni telefon. Šta da radiš? Da se javljam na njegov mobilni telefon! To je mogao i kuće da izdresira. A si ti zlona. Pa ako se javi žena, ja moram da kažem da sam na službenom putu u Budimpešti i da je trenutno izašao iz sobe. Onda pozove njega, kažemo da se javi odande sa nepoznatog broja. A za partnere otišu u kupovinu, ako insistiraju za potpisivanje ugovora, damo onaj broj na bled. Ti upazditi sebe i direktora, i njegov posao, i brak, njegovi se. Šta kad stano napadaš kad vidiš da je jači? Ko vidiš da je jači od mene? Ma kakav miće, govorimo o Hanibalu. Drži ovo. Gde spošati? Idem po mobilni pa na zadatak. Pazi, ubiće te! Pa gde si pošao na njih, vidiš da imaju slona veš? Čo te ubiše me? Ajde, ti imaš za sutra testi srpskog, ajde, imaš u sobu. Marš u sobu, brže! Maja, jesi ti završila prvu godinu studiju za kopiju na švista? Ajde, brže na učenje, brže, brže, da te vidi. Marš, marš, marš! Vrata! Brzo! Vrata! Eto. Ja, Maja, ko je boli bio Vukažić, samo kad bi znala. Znam. E, pazi, izmislio je 8 padeža, palatalizaciju, sibilarizaciju, abrazi, pored toga još i dublete, to može i ovako, onako, može i nikako, i onda može da učiš engleski jezik da bi te svi razumeli. Ja, uopšte mi nije jasno što su kupovali onaj laptop kad vise na njemu 4 dana. Ne, nema šanse da naučim ovo da su treba. Neću ni da učim onda. Stiže Maca. Pričajte li, gospodine Jovanoviću, ja ukucavam po kompjuter, ja sam hakerka. Ja? To. Dobro. Dakle, sanjao sam mog sina. Vašeg sina? Imate sina? Da. Nekada niste za vreme svih ovih godina terapija po meni. Pa sad... te moja mala tajna, da. Dete, tajna vi. Stvarno niste normalne. Sada vidimo šta ćete. To je rekla i moja žena. Imate ženu, ja? Da, imao sam. Sada vidimo čije su falange. Jače! Aha, šta ste rekli o ženi, zašto vas je ostavila, bolje rečeno zašto se udala za vas? Ajde, ajde, da, da, ovako, dakle, vi znate ovu moju slabost prema osobama najstarijeg zanata. Da, i tako sam ja bio kod ove jedne osobe, ali nisam imao da platim, pa me onda ona izbacila. Da. Vozi samo mi pričate, gospodine Jovanić. A ona je sutradan došla sa braćom kod mene u stan, a ja kroz prozor, da, a žena ostala da plati. Čekala, molim lepo šta ste imali, i tako i kad je ova rekla šta smo imali, mene je lepo žena izbaci iz stana. Pa se ovo sve veseli. Kako da me ne veseli. Čemu smo ona pričala, gospodine Jovanić? Pa o tome kako me žena izbacila iz stana, a sina nisam vidio godinama. Vi me nešli da ne slušate. Šta kažete? Šta kasni? Kasni. Ko kasni? Ćuti mala, a ko je Čale? Da ne znaš ga. Imaš frajera za koga ja ne znam, a ja sam ti najbolja drugarica. Bilo me blam. Što, je li malo grbav? Pa nije, malo je oženj. Romantično. E, taj moj sin mi već 3 noći dolazi u san. Tužuje, preti, prezire! Takva su vam deca, oni obično iz tih razloga dolaze u san. Ne, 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 on mi dolazi i svaku noć mi govori ko prodaj sve igre breša kaljari iz 2 u 1. Znači neka šifra, Ne, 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 to je sportska prognoza, vrlo riskantan potez, ne znam šta da radim, budim se uz noju svaku noć. Dobro, što si se upuštalo sve to? Pa ne znam. Mislim, toko je kukao, rješenio i molio. Žena ga maltretira, pa je tako nesreća. Ma, ajde. A ti znaš kako sam ja mekog srca? Znam, zato su te izvali vojska spasa u gimnaziji. To je onaj podlac Uroš tako zva. Jesi mu rekla, Maca? Ma, poslala sam mu 50 poruka i još sam stavila smajlje da mu bude lakše. I? Pa ništa. Mislim, nedostupan je i možda mu telefon ne radi. Ja, Maco, mala si ti najbolje. E, sad ja idem. Hvala. Iz 2 u 1. Dakle, vi mislite da bi bilo pedagoški da ga poslušam, da mu učinim, jer breša kaljari iz 2 u 1, to može samo roditeljsko srce. A pa što vas ja sad plancu? E, odi, poruka 62. A šta ćeš ako to pročita njegova žena? Kako što ću ja? Jel, može malo tišine, pa učim gramatiku, imam test sutra. Test? Pa što ne kažeš? Znaš neku foru? Pa šta misliš kako sam dogurala do ovde?
Ako misliš za trudnoću, to znam. Ne mislim za školu. Ja mislim da ti treba da učiš, a ne da se služiš trikovima. Ti hoćeš da te malo izgazim? Da učiš kao te mali. I ja sam učila u jednom trenutku. Odi, 63. Ovo je mobilni, poslednja generacija, jede živu decu, preko njega ja koordiniram. Da se uključujem. Ajde sad. Halo? A, da, to ste vi, gospođo. Da, direktor je, ukupatilo, tušira se! Halo? Gubi mi se veza! Je mama totalno prolupala. A, šta kažeš na ovaj mobil? Pa ovaj ima memorijsku karticu igrice. Memorijsku karticu? Pogledaj, zmija, majmun, desno, aha, levo. Skačeš i boriš se. Aha. Evo ti, ajde, bori se. Tako. Sad staviš ovako kosu i kad ti stigne test, ti nama pitanja, mi tebi odgovor. Mača, stvarno si genije. Jel ti se javio? Jok. Scott, onda ćemo da mu pošljimo poruku koju će sigurno da vidi. Šta je najbitniji prosječnom muškarcu? Auto! Tačno! Baš mi je pri ruci jedan ekser za krasnopis. Maco, ajmo. Jel mogu ja sam na seko, pošto ne moram da učim? Ne! Kokoške! Idem te! Mače, a? Jel, čekam te to. Jo, idem, dobro. Ja sam čekam. Ko bi bio nego Jovanović? Bože, jeste li zainteresovani za ponovne krevete, belu tehniku, tepih i jescajk? Da li moguće se selite? Ne, rasprodajem nameštaj. Daću sinu 3% sa prihoda od kladionice. Ma što 3%? Daću mu 4%, pa nek ide život. Ipak sam potrudio da mi dođe u san. Ej, breša kaljari iz 2-1. Evo je. A to su ovi. Ručari pa su me dovatili i to puni stomaka. Ali bit će gotovi do 4, pa smo onda slobodni do 8. Dakle, jeste li zainteresovani? Nisam, hvala. Jeste, znam da se loži na mene. Pa ima taj mobilni sa kamerom i stalno me slika ispod suknja, onda ga ja klepim po cevanici. A dobro, baš sladak. E, ima cijelu kolekciju mojih nogu. Janjo, gde je moj CD? Molim? CD sa igricama, gde je? Otkud ja znam, pitaj Miću. Dakle, ova žena je totalno prolupala. Kako kopa, moja keva? Mićo, gde je moj CD sa igricama? Da me briga, ja imam igrice na mobilu. Maj, zatvori vrata. Zatvori vrata! Dobar dan. To prodavnica PC Game. Treba mi igrica rimski vojskovođa. Kako nemate? Nemojte, molim. Ne sutra, danas mi treba. Pa moram da ubacim špijuna. Oma kut Hanibala. Gde si pošao? Gde si pošao? Dođi vamo. Dođi vamo. Ma gde si pošao? Ma dođi ovamo. Alo? Direktore? Javljala se. Rekao sam da se tuširate. Da, koordiniram. Doviđenja. Gdje mi je majmun? Gdje mi je majmun? Pa, tu si gade. Gde si, Anja? Mate je genije, apsolutno genije. Ej, pa šta je bilo, ste mu izrebali kolo? Kao prvo lažna uzbuna, a kao drugo bio je sa ženom. A on, šta je radite tamo? A maca na to priđe, poljubi ga pri ženom i kaže, ne moraš više da me zoveš, nisam trudna. I zapalimo. A on, ono. Ekstra, spavaš kod nas? Pa ne znam. Spava. Spava. Spava.
Nema šanse da ti provale. Znači, zoveš čim počne test i mi ti sve rešimo. Okej, a šta ćete vas dve da radite? Da spavamo. O, nadam se da niste baš sve prodali. Naravno da jesam. Breša kaljari. Bilo je iz 1 u 2, a ne iz 2 u 1. To može čovjek da uradi samo sobstveno dete. Dobro, ali on vam je dolazi u san, a ne na vrat. Noćas mi je dolazi u san. Šta je rekao? Čale, ja se zeznu. Gde je Janjin mobilni? Kod nje. A gde je ona? U školi. Šta mu bi? A. Da? Testovi su pred vama. Treba samo da zaokružite tačne odgovore i ništa više. Mada kakvi ste sumnju da ćete i to moći. Važno je da ste sve naprakane i da slušate Eminema. A za srpsku gramatiku i pravopis baš vas briga. Vi onako režite, komunicirate, rukama, lajete. Evo, ako ste vi naše najveće bogatstvo, bolje da odmah proglasimo bankrot. Kada vi išite na drugu. A potkućnica ili podkućnica? Podkućnica ili podkućnica? O, meni to isto. Što maltretiraju tu decu? Podkućnica. 100%, maca rekla. Dobro, dobro, ajde dalje, slušaj, podhraniti ili podhraniti? Tišina tamo! Podhraniti. Podhraniti ili podhraniti? Ovo drugo. Ovo drugo, kaže maca. Dobro, dobro. Slušaj, podseći ili podseći? Podseći ili podseći? Pa podseći. Pa podseći. Podseći. Ajde, radi, radi. Drugo, sabadava jedna ili dve reči. Ajde. Sabadava jedna ili dve reči. Pa dve, valjde. Dve, za i badava. Pa, nemaj pojma. Pod de. Što ne ponese mozak, jutro sam mjesto šminke, crno dete. Ajde, radi. Radi. Halo, ma šta te briga ko sam ja? Ženu mi ne smaraj. Ma ko to priča? Janjo, ne pričam. Ne pričam, radim. Radiš, vidim ja kako radim, pojma ne. Halo, a ma ženo, prestani da me smaraš. Boli me ovo i za tebe i za tvog muža, seljanko. Ne javlja se. A nema veze, ću ja po cigare. Who? Fuck you. Dobar dan. Janjo! Ja, kaka. Izvini. Ima mi neko zvan na mobil. Jes neka žena i neko me veze na engleskom, ja sam ga zalepio. Gospodin, s mesta izađete ili zovem obezbeđenje. Samo izvolite. Gospodine, Ivanoviću, danas imamo vremena. Mogu da se konsultim sa nekim. Gledajte, svaku noć kada legnem u krevet i kad zatvorim, aj, šta je ovo? Milom Bogu, hvala, napolje, brzo! Čujete što govorim, brže, tako! Tiri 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 ti
Kakav frajer? Kažem ti ja, opasna je Vera. Šta je bilo? Kevo te opratio neki frajer. Tata, znaš kako je zgodan? Pa zašto? Ona je slobodna žena, možda radi šta hoće. Mnogo je zgodan. I mnogo mlad, znaš. Pa s obzirom da je februar, mjesec prorade instinkti. Vi ste malo poranili. Imao sam neverovatan san. Aha, kao dolazim ja na sobstvenu sahranu. Ceo jet set je tamo, gomile ljepotica, ličnosti iz javnog, političkog i kulturnog života. I svi ucveljeni zbog mene. Ti opet ideš u radnju? Imam osjećaj da je baš sad u prodavnici. Aha, a pričajte vi, ja slušam. Jedino samo nešto da kupim i odmah se vraćam. Pričajte. Pa, to može tako. A kako da ne može, to je gestalt terapija na daljinski. Pričajte. Znači, svi su ucveljeni zbog mene, a najucveljeniji Naomi Campbell i Claudia Schiffer. Izvolite. Ništa, hvala. Hvala lepo. Tražite nešto? Ma ništa, nešta bi tražila, koži. Sve u redu. Ako mogu da vam pomognem? Ma kakvi, hvala lepo, doviđenja. O čemu se radi? I treće prase. Treće prase se nasmeja, ha, ha, ha. Imate li vi uspavnu lepoticu? Imam. Pa tome čitajte, ne to o prasićima, odmah ogladnim. I za sedam mora, i za sedam planina, i za sedam gora, i za sedam brda, i za sedam polja. I za uveta. Šta i za uveta? Češkajte me i za uveta tu. U jednom dalekom kraljevstvu živjeli su kralj i kraljica. Mičo. Mičo. Šta radiš tu, Mičo? Spava. Izbacio sam ga napolje, ima gastritis. Ja ne znam kako ste izdržali tolike godine sa njim. Mičo, zatvori vrata. Zatvori vrata. Jedan, dva, hopla. Dobrodošli u hotel Bludne radnje, 200.000 arki, ali sam vas odrao. Plati, devojko, plati, ako nemaš može u naturi. Mičo! Ma, čekaj, da sam šalio, ne mislio ozbiljno. Pa da sam, jesam. Šta se ti više da se ponižavaš? Ko se ponižava, šta ti pada na pamet? Gospodin Jovanović je najdraži gost. Znaš šta je to žirant? Nemam pojma. Pa onaj ko danas ima žirant ima budućnost. Ovo je prodavac divan čovek. Koji prodavac? Naš, ovaj lep, visok, crn.